Dobro večer svima, veliki pozdrav od mene, nadam se da se dobro čujemo i vidimo. Evo može već neko odmah sad na startu da samo napiše poruku, kako me čuje, kako me vidi. Veoma se radujem što, eto, posle, da kažem, dužeg vremena imamo eto priliku da se ovde družimo, uživo. I bit će interesantna tema, svakako nova za mene, iz eto tog ugla da pričam o tome, ali eto iz praktičnog, pošto sam, kao što većina vas zna, eto ponosni tata sa svojom suprugom Draganom, smo dobili u decembru prošle godine malenog Novaka i sada eto već nekih 7 meseci imam poprilično toga šta je bilo, šta smo eto zajedno prošli, a sa druge strane kroz eto taj moj višegodišnji lični rast i razvoj i ne samo na sebi, već jednostavno i sa drugim ljudima. Dosta toga sam sada primenio u praksi, video šta funkcioniše, ne funkcioniše i ostalo, tako da eto radujem se da ću nekih sat vremena vama da pričam eto o ovoj interesantnoj temi. Svakako, bilo da eto imate, da kažem, decu ili ne, ili planirate ili kako god, biće vam sigurno od koristi, zato što neke stvari su jako univerzalne i bilo da je dete od vašeg nekog prijatelja, bilo da je neki mali rođak ili kogod da je, svakako će vam značiti, jer ja uvek volim da čim meni nešto pomaže, čim meni nešto znači, podelim i sa drugim ljudima, jer to je i suština znanja, zato što dosta ljudi je, da kažem, u mom životu meni pomoglo na taj način što su podelili neke stvari sa mnom, a oni su prošli iskustveno ili su, da kažem, prošli neke obuke ili jednostavno znaju. Mislim, tako da, eto, u principu, super, evo, već ima dosta ljudi. Samo neko nek napiše da li me to lepo čuje, vidi i krećemo odmah sa temom. Da kažem, ovo je možda i kako bih to opisao, možda najradosniji live koji ikada radim, jer eto pričamo o roditeljstvu. I mogu da vam kažem da je izuzetno interesantno i evo super, pozdrav za Ratomira. Veoma je interesantno da čovek tek kada se nađe u nekoj situaciji, ili eto kao ja kad sam postao tata, tek onda shvatite koliko neke stvari ne da ne znate, nego nemate pojma i sa druge strane razmišljate gde da nađete informacije, koga da pitate, ko vam je tu možda za neku prvu pomoć i tako to. I ono što je meni odmah negde, već posle par dana od kad je supruga izašla iz bolnice, došla iz porodilišta sa Noletom, bilo mi je jasno da od one mantre trudimo se da postignemo neki balans i da eto neke životne kategorije uskladimo i ostalo sve, da to sve pada u drugi plan. Iz kog razloga? Pa iz razloga zato što kada dođe tako jedno malo stvorenje koje je jednostavno nefunkcionalno da samo živi, već jednostavno je zavisno od vas i morate jednostavno da mu poklonite od ljubavi, brige, tih nekih osnovnih stvari kao što je ishrana, ne znam, preslačenje, kupanje i ostalo sve, vi shvatite da od vašeg balansa nema ništa, jer prioritet počinje da bude to dete. Tako da smatram da roditeljstvo je jako korisno, jer postoje ljudi koji su možda onako izraziti po pitanju svog ega, a sa druge strane ima ljudi, ona druga kategorija, druga krajnost koji jednostavno udovoljavaju drugim ljudima. Kako god jedna druga kategorija će lepo da se onako napredi i sredi kada krene da se bavi svojim detetom. Iz kog razloga? Pa iz tog razloga zato što vaš raspored postaje manje bitan, zato što dete ne može da čeka kada je gladno, kada se upiškilo, ukakilo i ostalo sve. Vi jednostavno morate da se prebacite na tu aktivnost i naravno da ne pominjamo sad one faze grčevi i tako dalje, tako dalje, tako dalje. Sve u svemu, najbitnija stvar je da taj balans prestane da bude opterećenje. Jer totalno je u redu i čovjek se navikne da spava po 2-3 sata, sve zavisno, da kažem, i od deteta, kako koje dete, neko spava više noću, neko manje. Čovjek se navikne da možda ne radi neke stvari, aktivnosti koje je imao kao rutinu, shvati da može bez puno toga, jer, ponavljam, kada osetite tu emociju koju nosi roditeljstvo, neke stvari koje su vama, po znacima navoda, bile bitne, prodrmate im temelje i shvatite da, pa u stvari nisu toliko bile bitne.
jer ta ljubav, sreća, generalno sve te emocije koje nosi dete sa sobom, taj njegov, da kažem, i osmeh, možda i plač ili smeh, kako god, dodir rukice, šta god, to ne može da se meri ni sa čim drugim. Bar, ja sad pričam naravno iz mog ugla, možda neko drugačije sve to gleda, ali eto, prva neka tema sam hteo da čisto to pomenem, to je taj balans. Da čovjek shvati da može da bude u totalnom disbalansu i da ponovo bude sve super, bude sve okej, jer kada nađete neku sreću, neki moment u toku dana, bilo da je to eto možda neka brzinska kafa sa vašom polovinom, u mom slučaju eto sa mojom gagom, makar to bilo nekih možda 5 minuta dok on spava, a mi za to vreme treba da spremimo klopu, da nešto se opere, da se sredi i ostalo sve. Obrni okreni, pozdrav za Milenu, obrni okreni, dovoljno i to. Zato što kad pogledate to dete dok spava, vama bude sve toliko jasno da uopšte nema više onog da se odvoumite oko nečega i ostalo. Sve vezano za dete, bar iz mog ugla, nosi izuzetne lekcije. I eto, prva lekcija neka bude to da, znači, se pozdravite sa balansom i da prihvatite da je totalno okej da ne budete u balansu, ali da vremenom, to je sad nastavak ove priče, da vremenom se ipak trudite da vratite neke vaše rutine, koliko vreme dozvoljava i situacije, u smislu ako može neko da vam pomogne oko deteta, da ga nekad pričuva i ostalo. I pričat ću i za taj odnos sa partnerom i ostalo sve, ali najbitnije je da prihvatite to. Okej je da, po znacima navoda, nismo u balansu i da, eto, neke stvari možda nisu okej. Da možda kuća nije perfektno sređena, da možda, eto, nismo izašli na piće duži vremenski period, da se nismo videli s određenim ljudima, totalno je okej. Zato što je dete, da kažem, centar univerzuma roditelja. Kako dete sad stari, prolaze meseci, vi se uigravate, mnoge stvari postanu lakše i onda dolazi vreme za vas. Jer pričat ću o tome, jako je važno da i vi budete dobro, kao roditelj. Samim tim se nameće, da kažem, sledeća tema, a to je da uživate u procesu. Jer jako vreme brzo ide. Ja, da kažem, se sećam poprilično tog perioda kada je beba došla kod nas kući i kada smo, suprugo i ja, bili za neke stvari dosta onako efikasni, ali za druge smo poprilično bili kako ćemo ovo, kako ćemo ono. Nismo baš imali neku preteranu eksternu pomoć i onda smo dosta stvari gledali kako možemo sami da izorganizujemo, pa makar to bila neke proste, da li je to neka kuhinja, da se nešto skuva, spremi, da se to počisti, da se uradi. Sve u svemu, sad iz ove perspektive, eto, prošlo nekoliko meseci, to što smo još tada pričali o tome da je jako bitno da uživamo u procesu je mnogo olakšalo sve to. Iako vas beba probudi možda 7 puta u toku noći. Koliko god sad to apstraktno zvučalo, nađite jedan element sreće u svemu tome. Zato što vas budi jedno malo, tako nevino, toliko ispunjeno ljubavi biće, koje vaš život transformiše na jedan XYZ nivo koji nikad sami vi nećete dostići bez deteta. I šta hoću time da kažem, da koliko god da je nešto teško, pod znacima navoda, koliko god da je nešto izazovno, a bit će takvih momenta, koliko god da ste možda pod stresom, pod nekim, eto, tenzijama, da tako kažem, uživajte u procesu. Zato što dete, evo, hvala Bogu, Nole već se sprema da, on već puzi pomalo, ali već se sprema da onako sa sve 4, što bi rekli, baš onako da šprinta, da ide brzo. I do juče smo ga nosili onako u rukama i imao je, eto, 3 nešto kilograma. Kada se rodio, sada je već na skoro 10. Tako da vreme ide, neki momenti ne mogu da se vrate, vrlo brzo kada bude on krenuo da trčkara, da radi nešto drugo, samim tim on će imati druga interesovanja nego samo da se igra sa nama. Tako da, jako je važno, i eto dolazimo do sledeće teme, da uvek pitate za pomoć. Iskreno, nama su raznorazni ljudi na raznorazne načine pomogli. Neko je pomogao savetom, neko je pomogao, da kažem, nekom fizičkom stvari, u smislu da li je to možda neki dodatak za krevetac, za ovo, za ono, kolica, šta god i ostalo sve. Ako ne pitate, naravno, postoji dobri ljudi uvek oko vas koji će vas da pitaju, treba vam nešto, ali smatram da u tom periodu, jer je to sve jednostavno novo, to je neki pozitivan šok, kako je to za tatu, tako i za mamu,
smatram da je jako važno da se priča o tome i da zatražite pomoć. Ne znate nešto, razmišljate o nečemu, imate neke sumnje, da li nešto možda ispravno raditi i ostalo sve. Naravno, pričamo ono osnovno, tipa da pitate lekara, farmaceuta, a sa druge strane, jako je važno da ta pomoć dođe i od bliskih ljudi i od stručnih ljudi. Evo, pitanjce, postporođajnoj depresiji, dobro, biće i to. Hvala na pitanju. Zašto, evo sad, mislim, nameće se evo kad kažemo pomoć. Zašto je to važno? Zato što ponekad u toj kolotečini, a svako uđe posle nekog vremena u to, tipa, ne znam, ovaj ga ujutru hrani, ovaj ovo pere, ovaj ide u nabavku, ovaj ono, posle nekog vremena to postane rutina. Možda ta rutina može bolje da se uradi, možda može da ta rutina bude optimizovanija, da kažem popularnim nekim jezikom, i samim tim da vama bude lakše i bebi. To je ono kada pričate sa nekim ili pitate nekog, ponekad su to banalne stvari. Da li je to možda kako je to da se svetlo organizuje, gde da se postavi možda najbolje neka ogradica, krevetac, šta god. I stvarno ima, da kažem, neku funkciju. S druge strane, nekad nek udeli savete to oko Grčića, oko ovog, oko onog. Sve u svemu, jako je važno da budemo otvoreni. Često srećem, je to ljudi kada dođu kod mene pa razgovaramo, naravno ima i mladih roditelja, često se ljudi ponekad zatvore i onda kao, ma neću nikog ništa, to je moje, ja ću ovako, ja ću onako. Ne, uvek ima prostora za unapređenje i prihvatite pomoć, pogotovo u tom periodu, obe ručke. Naravno, dok ne ugrožava vas i vaše neke stavove i tako dalje. Šta je takođe jako važno, to sam pomenuo odmah na startu, a to je da prirodno je da se vi fokusirate, naročito u početku, apsolutno potpuno samo na veru. Znači, ja se sećam tog perioda, meni konkretno nije bilo bitno da li sam jeo tog dana. Znači, to šta sve treba oko bebe, pa oko posla, pa oko ovog, oko onog. To je okej, jedan vremenski period. Međutim, primetili smo i supruga i ja da onog momenta kad smo krenuli mi više da obraćamo pažnju na nas, da kažem, konkretno je to na ishranu, koliko smo imali i više energije. Ja to naravno sve znam. I ona sve to zna. Međutim, vi izgubite fokus sa vas, sa mene i sa nje, jer se usmerimo na dete. Zato je jako važno da krenete od onih osnova, a to je šta jedete, šta pijete, jer na to možete da utičete. Nećete da imate vremena, sigurno možda ponekad da spremate toliko kvalitetno hranljive obroke i tako dalje, ali koliko možete, jer ponavljam, posle par meseci već ćete da se uhodate i moći ćete. Zašto je to važno? Zato što onoliko koliko ste vi zdravi, toliko ćete moći da se posvetite tom detetu. Naročito ako gledamo to kroz taj, da kažem, moment da puno dana ćete biti totalno neispavani, iscrpljeni. Naročito je to majka doji, budi se noću, mislim, ja kao otac ustajem, pa ako jede dohranu i ima tu milion jedne stvari. Jer, da kažem, sledeća tema, a već se nadovezujemo na nju, je vi, ja, bilo ko, ne samo kao roditelj, već kao obična, da kažem, osoba, uvek imamo nešto da radimo na sebi. To što je dete došlo sada i što je dete sad prirodno i sasvim opravdano preuzelo primat, posle nekog vremena kada se kockice onako smire i slože, definitivno treba da osvestimo da mi dalje treba da radimo na sebi. Jer ako imate vi neke vaše lične, bilo da su to problemi ili neka druga možda psihoemotivna, da kažem, stanja, vas to čeka pa čeka. To što ste vi sad apsolutno posvećeni detetu je totalno okej, ali potrebno je da nađete vremena za sebe i tu dolazimo do onoga koliko je važno da zajedno sa partnerom radite sve. Hvala Bogu, moja supruga Dragana je stvarno fenomenalna i ima potpuno, da kažem, razumevanje i ja takođe za nju i za možda neki žuti minut i za neke, da kažem, teme koje su možda sada totalno drugačije, u smislu perspektiva se jako menja kad dobijete dete, način na koji ste možda trošili novac, način na koji ste planirali možda putovanje, način na koji ste imali odnos sa nekim trećim osobama, sve se to menja kada dobijete dete. I naravno još puno toga. Tako da,
partner je ključan za dete i za generalno uspešan brak, uspešnu porodicu, iako naravno mi ne znamo šta će biti za 50 godina, ali pričamo u ovom momentu sada, jer sve polazi od vašeg emotivno, to jest psihofizičkog, da kažem, stanja, emotivnog takođe, i od vašeg supruga ili supruge, svejedno, jer dete ovo upija, hteli vi to da priznate, prihvatite i kako već, jer dete ne sluša samo te neke reči. Dete vidi vašu neverbalnu komunikaciju, osjeća energiju, uvek vi mislite da možete nešto da sakrijete od deteta, bilo da je ono malo ili ne, teško. Jako teško, zato što oni su čista ljubav, čista energija, potpuno nevina bića, koja imaju takav brz protok energije da oni to čitaju za sekund. Nemate vi tu šta da nešto se pretvarate, jer pretvaranje samo može da zbuni dete. Nikako da poboljša neku situaciju. Jer, uzmimo prost primer, dete nešto radi. Sad, konkretno, naš klinac je još mali, ali i veća deca, kada rade neku aktivnost koja možda jednog roditelja totalno izludi, a sa druge strane, drugog roditelja onako to ne interesuje, niti ga tangira, niti bilo šta. Šta je poenta? Svako od nas ima različite okidače. Kada kažemo okidače, mislim na to da neke stvari koje dete možda forsira, a dete i jeste tu da vas unapredi i da vas onako, da kažem, bocne za neke teme, često mi zapostavimo neke emocije unutar nas. Dete dođe i podigne jedno ogledalce i vama to reflektuje i to je super stvar, zato što vam je to automatski poziv na akciju. Ako nećete zbog sebe, morat ćete zbog njega. Jer dete, naročito kad je malo, neće tek tako, po znacima navoda, razumno, da kad mu vi kažete nešto i obrazložite, da on kaže jeste, tako je, idemo dalje. Ne. Biće tu, da kažem, onako, rada na tome. Jer svako od nas ima različite korene. Korene emocije, o tome sam dosta, da kažem, pričao i u prethodnim nekim live-ovima, jer moja supruga i ja imamo različito detinjstvo, imamo različita iskustva u smislu životnog, poslovnog, ljubavnog i tako dalje i tako dalje. Neke stvari iz moje perspektive su totalno okej, iz njene su možda malo drugačije. Dete kada dođe, dete traži podbrojano razumevanje. Da mi se uskladimo sa tom nekom energijom, sa tom nekom emocijom, jer, kako da kažem, bar ja pričam sad iz mog iskustva, ne samo iz iskustva ljudi, da kažem, sa kojima radim, da bi veza uspela, pa da kažem posle i brak, je to odnos sa detetom, prihvatanje različitosti kod druge osobe i nalaženje zajedničkog jezika je jedna od ključnih tema. Zato je, kako da kažem, dete, naročito kad je taj bebeći period, pa tek toga je to kad krene da formira neko svoje ponašanje i tako dalje, jako izazovno za roditelje, zato što će dete uvijek da radi nešto drugačije od roditelja. I sad, tu se pokazuje naša širina, naš, da kažem, rad na sebi, da vidimo malo dalje, malo šire i da prihvatimo neke stvari u vezi, kao što sam rekao, i partnera, a i deteta, šta može drugačije da se radi. Možda i na bolji način, jer ja uvek pođem od sebe, sigurno je da ne znam sve najbolje, sigurno je da mogu da se unapredim u mnogo kategorija, za neke stvari sam možda malo onako čvršćeg stava, za neke ne. Fleksibilnost je jedna od tema koja se izučava celog života. I što naučite da budete fleksibilni, naročito pre ulaska u brak i pre dobijanja dece, to će vam biti jako, ne samo korisno, nego to će biti jedan od stubova da izdržite sve šta se dešava u toku, da kažem, braka, pa je to posle trudnoće, pa onda kad dođe bebica i ostalo sve. Kad pričamo o tom zdravlju, malo pre sam pomenuo koliko je važno da vi i, da kažem, vaš partner pazite na vašu ishranu, tu dolazimo do sledeće tema, to je fizička aktivnost. Iz kog razloga? Zato što, ponavljam, vaše zdravlje direktno utiče na vaše dete. Sad, da kažem, klip koji mi odmah, kad pričam o ovome, mi padne na pamet, možda neko od vas video. Sad, nemojte pogrešno da shvatite, niti bilo kog prozivam, niti je to moj neki, pod znacima navoda, stil,
već jednostavno samo prikazujem neku realnost. Pre par godina sam video video koji mi je dosta urezan, kako gospođa, čim se da je u Americi, gospođa je išla u nabavku. I sad, kako je gurala na kolica bebina gura paralelno. I dolazi do kola, i sad, kako je stavila bebina kolica pored, otvorila vrata, verovatno znate, bebi kolica uglavnom, većina njih imaju kočnicu. Da zaključate zadnje točkove i to je to. Međutim, u brzini, verovatno gospođa to nije, zato što je delovalo da je ravan, da kažem, teren, nije pritisla tu kočnicu i kako ubacivala stvari, u jednom momentu se okreće i vidi da već sad kolice idu ka putu, a to je onako prometna neka magistrala, vidi se da brzo prolaze automobile i sad ta kolica dobije ubrzanje. U momentu se žena okreće, međutim šta se dešava, pošto je ne samo gojazna, nego ja mislim da je malo blag termin reći gojazna, kako se okrenula i kako je napravila jedan korak, to je sad kombinacija i nespretnosti i fizičke njene spreme, a s druge strane i stresa, straha, ona se sapliće i pada. Pokušava da ustane, ali zbog cele svoje konstitucije ponovo se sapliće i pada. Beba već stiže sa kolicima do kolovoza, u tom momentu nailazi neki čovjek koji trči i u poslednjem sekundu hvata kolica, koja bi izašla na put koji je, da kažem, dvosmeran i sigurno neka kola bi udarila bebu i to bi bilo to. Šta je poenta? To može da se desi svakome. Ali, ovde je suština da ova žena pokušala 3-4 puta da ustane, nije mogla. Jer zbog cele njene situacije nije mogla fizički. Da li ona ima neki hormonski disbalans? Da li je možda preživala neku, da kažem, strašnu epizodu u svom životu? To mi ne znamo od sve te detalje. Ali ono što sa sigurnošću mogu da kažem, jeste da vidim i ja to kod sebe, da svaki kilogram viška smeta. Naročito kad nosite dete, duži vremenski period, pa eto, i dete ima neku kilažu, pa živite kao ja možda na trećem spratu bez lifta, pa nosite i jednu, drugu, treću stvar, i dete. Zato mislim da i svakako supruga moja, zbog treninga, zbog svoje neke fizičke aktivnosti je koliko toliko lakše prošlo u porođaju od nekih svojih, da kažem, možda prijateljica. Šta je bitno? Potrudite se da budete fizički zdravi i pre trudnoće, da u toku trudnoće ostanete fit, isto važi i za mamu i za tatu, i nakon. Jer, ponavljam, zdravlje vašeg deteta zavisi od vašeg zdravlja. Ako ste vi nefleksibilni, kao što rekao smo, ne samo fizički, nego i umom, duhom, to isto ograničava vaše dete i sa druge strane limitira neke mogućnosti koje vi možete, da kažem, njemu i da pružite, ponavljam, ne samo na ovom fizičkom nivou, već i na mentalnom, na duhovnom. Samim tim, tu se nameće još jedna interesantna tema, a to je koliko je važno da naučimo da kažemo ne. Mislim da dete kao dete poprilično može da disciplinuje svakog čoveka. Iz kog razloga? Zato što vi možete da budete zavisni od nečega, da li to cigareta, alkohol, slatkiš, šta god. Kada dođe dete, vama se menja ta neka slika i vas, i vaše budućnosti, i svega šta radite. I mislim da za neke stvari možete mnogo lakše da kažete ne, a samim tim od te vaše discipline će sutradan da zavisi koliko ćete biti dobri i kvalitetan roditelj, u smislu postavljanja granica tom detetu. Ponavljam sad, moj klinac je još mali za te neke konkretne granice, šta može, šta ne sme i ostalo sve. Ono što je po meni bitno, sa druge strane, je da kroz to partnerstvo, samo još jedno pitanje imamo, kako si ti emotivno doživao roditeljstvo i kroz kakve procese si prošao? Dobro. U principu, evo i sad odgovorim, bilo je pitanje i to ćemo isto i za depresiju, a sa druge strane, i evo sad odgovorim, pa ćemo da nastavimo dalje. Što se tiče emocija, konkretno, smatram da je jako zdravo da čovek oseti i emocije u smislu plusa i minusa, jer sa neke strane mi imamo neke svoje traume, neke svoje događaje, nešto što je nas možda oblikovalo u detinjstvu i kada dođe dete, ja mislim da većina roditelja oseti jedan deo svog detinjstva.
po znacima navoda, kao možda da se nastavlja, iako ne trebate, po znacima navoda, vi da produžavate svoju neku priču na dete. To što ste vi nešto voleli ili niste voleli, ne znači da će vaše dete, ali je jako važno u smislu kontakta, u smislu ljubavi, u smislu razmene nežnosti, u smislu da budete s neke strane prisutni. Evo konkretno, ja, da kažem, iz priče, eto konkretno moje majke, znam da moj otac zbog raznoraznih nekih situacija nije bio baš toliko prisutan kada sam bio jako mali i definitivno, iako se ja tog perioda ne sjećam da sam bio baš bebac, ali ja vidim koliko meni sad znači da svaki mogući slobodan minut ja budem tu, da kažem, pored svog deteta i samim tim sigurno na nekom nesvesnom nivou ili ti podsvesnom, kako god, neko isceljenje dolazi. Jer dete je tu da probudi u vama i za sekundu može da upali, bilo da je to strah, u smislu šta ćemo sutra, kako ćemo ovo, kako ćemo ono. Sa druge strane, jedan osjećaj sreće koji, ja mislim da, ja bar konkretno za mene pričam, nisam bio svestan da uopšte imam taj kapacitet sreće unutar mene. Jer moje detinjstvo je bilo onako šareno, što bi rekli, pošto sam se dosta selio, moji roditelji su se razveli kad sam bio jako mali, i onda sam nekako dosta nekih tih emocija onako propustio, koje dete možda sa roditeljima koji su ostali zajedno proživi. Naravno, imali smo i mi lepe momente, ali to je to trajalo kratko, po mom nekom mišljenju, i ostao sam uskraćen za neke stvari, iako se, da kažem, konkretno i majka i otac trudili na svoj način da nadomeste sve to. Tako da, procesi su bili poprilično izazovni u nekim momentima, jer, kao što sam na početku pričao o balansu, jako je interesantno da kada dođe dete, o nekim temama o kojima nikad niste razmišljali, sada razmišljate, počnete da preispitujete neke svoje odluke i to kako će to da utiče na dete. O nekoj odluci, da li to je to možda vezano za posao, možda vi u principu ne bi nikad razmišljali da ne dobijete dete, već bi radili, na primjer, taj posao, nastavljali sve to. Kad dobijete dete, vi onda menjate malo perspektivu i kažete, dobro, nije samo u pitanju plata. Kakav dolazim kući, da li sam pozitivan, negativan, kako utiče to na moje zdravlje, kako generalno ja utičem na suprugu, supruga na mene, šta bi možda mogli to da promenimo u odnosu. Ja sam s neke strane blagosloven, kad pričam o toj temi, da su moji roditelji živi i meni, na primjer, jako znači što sam dočekao taj moment i oni su dočekali da dobiju unuče, a sa druge strane ja vidim koliko je meni, na primjer, teško, a pošto ne mogu da pretpostavim koliko je moj supruzi teško, zato što oba njena roditelja nisu među živima. Samim tim, taj hendikep koji već u startu, po znacima navoda, ima Novak, ja osjećam lično tu negde, jer ja znam koliko sam bio vezan i za baku i deku, kako sa očeve strane, tako sa majkine, i samim tim mnogo je bitno da dok su vam roditelji, da kažem, živi, sposobni, ostalo sve, razgovarajte sa njima, trudite se da provedete kvalitetno neko vreme zajedno, izgladite neke problematike, svađe, pričajte neke teške teme, jer vaše dete će neke stvari da nauči od bake i od deke koje ne može da nauči od vas, jednostavno to je tako priroda, da kažem, podesila. A sa druge strane, jako je bitno da vaše dete od starta vidi vas iskrenog, u smislu da ja to jasno vidim po Novaku. Kad sam ja nekad u sekundi nešto nervozan, on odmah drugačije gleda. To je prosto, da kažem, neverovatno, ali u stvari verovatno je, jer se dešava. Sa druge strane, kada sam ja srećan, njegov nivo sreće raste ne znam ja koliko puta. Tako da, bitno je da dete od početka stekne pravu, autentičnu verziju vas. U smislu da sve radite sa detetom, bilo da treba da vodite neki razgovor, da i dete bude tu, da čuje, vidi vas u svim oblicima. Da li je to vezano, da kažem, za posao, neki razgovor sa partnerom, neki razgovor, konkretno, možda s mojom majkom, s mojim ocem, sa mojom sestrom, kako god.
jer što ste iskreni, vi učite dete paleti emocija. Jednostavno, dajete mu paletu emocija. Jer kako će ono da zna, ne znam, kako da reaguje u nekoj situaciji, ako to ne vidi kroz primer mame ili tate. Zbog toga je jako važno da shvatite da savršenstvo ne postoji i da grešim ja, greši Dragana, greše svi. Nama je jedina razlika između roditelja koliko prihvati to da je nešto možda pogrešio, uradio drugačije i da već sledeći put uradi drugačije. I da kaže, dobro, može bolje. Ne u smislu da je uvek nedostižan taj ideal može bolje, već da samo kažete sebi, dobro, danas sam, ne znam, povisio možda ton, bio, po znacima navoda, grub, možda rečima, šta god negativno da ste uradili, ali ajde već sutra da uradim bolje. I uradit ćete bolje. Samo je bitno da imate svest o tome da niste savršeni, nikad nećete da budete, ali s druge strane da date sebi oduška i da kažete bravo majstore, ipak radite nešto, ipak ste došli do nekog rezultata. Ipak ste se danas probudili, otišli na posao, otišli u kupovinu, kakva god je sitnica, ipak ste uradili. Naročito u vezi deteta, jer vreme koje provedete sa detetom neće nikada se vrati. Niko nikad ne može da provede vreme tako kvalitetno kao što možete vi sa svojim detetom. I koliko god da je dete sad malo, u energetskom zapisu njemu to ostaje. To da se smejao sa tatom i mamom, da je sa tatom i mamom radio to i to, da ga pitamo možda, eto, Novaka kroz 15 godina, jel pamtiš ti taj period, ne znam, kad si igrao lopticama sa tatom i mamom u dnevnoj sobi, on će kaže, nemam pojma, ali osjećaj povezivanja, bliskosti i, kao što je bilo ono pitanje koje sam ja emocije prošao, tog nekog isceljenja, možda mog nekog detinjstva, kroz tu bliskost koju sam osetio, naročito je to pričamo o toj vezi otac-sin, to je nešto što rečima, iako ja, da kažem, imam poprilično neki vokabular, možda ne, jednostavno ne mogu da ja to opišem, jer dete vas čita konstantno i vidi sve bez da progovorite. Samo po vašim očima, po vašoj energiji, dete već je to obradilo, arhiviralo, stavilo negde. Zato, kao što birate čime ćete da hranite dete, u smislu kupit ćete kvalitetniju namirnicu, prećete njemu da kupite nešto kvalitetnije nego sebi i za njega ćete birati ono što je sigurno, što je zdravo i na lep način da se spremi i tako sve. Isto važi i za vaše emocije i misli, naravno i ponašanje. Tako da, samo se setite toga. Ako mu kupujete najskuplju igračku ili najskuplju jabuku, ovo šta god, setite se da mu date i najlepšu emociju. Da ga obučite za život, zato što to dete će još neki vremenski period da živi sa vama. Kako postupate sa njim? A to je sa tim potpunim poštovanjem, razumevanjem, uvažavanjem i krećete iz te bezuslovne ljubavi, zbog toga se i kaže bezuslovna ljubav. Ne trebate vi ništa da tražite od bebe, od vašeg deteta. Jednostavno, dete je premalo, dete je kao, da kažem, kao jedan plastelin. Znači, vi ga oblikujete. Ako se ponašate prema njemu kao prema odrasloj osobi, pravite već u startu grešku. Zato je jako važno da obratite pažnju na sitnice, jer baš su te sitnice one koje njemu znače sve. Vama je nekad možda, pričate sa nekim, i sad vas dete možda posmatra, vidi. Samo tog razgovora da se njemu nasmete ili da kažete neku reč koju on obožava da čuje, njemu menjate bukvalno narednih, ne znam ja, koliko vremena energiju. Ako se sklonite pa na njega ne obraćate pažnju, na primjer pola sata, sat vremena, jedna od glavnih stvari koje ja vidim, mislim tako je i da kažem i u literaturi, a eto i u stvarnosti mojoj, dete najveće strahove doživljava od napuštanja. Znači, najveća neka tenzija i promena u njegovoj energiji je kad ga, na primjer, spuštamo da se igra ili spuštamo u kreveta zato što se odvajamo. Bilo da kad je imao mesec dana ili evo sad, na primjer, kad ima 7 meseci. I to je taj moment od par sekundi dok on shvati ipak smo mi tu, samo sam evo u kuhinji i on se igra možda 2 metra od mene. I njemu je to okej, samo da me vidi, aha, tu sam, igram se ja.
Pa gde si? Tu sam. To vam samo govori koliko je dete vezano za vas i koliko detetu treba te ljubavi, pažnje i energije. Samim tim, kroz to vi sebe učite jednom novom, da kažem, ponašanju, da i sa partnerom, a pričat ću o tome, da vi sa partnerom postanete takvi. Jer u suštini, sa svim osobama koje volite, treba da postupate tako. Iako je to teško, naravno, zato što dete, da kažem, ne govori, pa još vam ne daje neke replike kao kad pričate sa nekom odraslom osobom, ali mnogo je bitno da prođete kroz te momente kad imate sad priliku i onda ste već napravili jednu bazu da posle kad dete progovori, kad krenete da mu pričate pa mu kažete to ovako, to onako, može, ne može i tako dalje, dete već ima samopouzdanje, zato što se okej osjeća ispred vas, već imate tu razmenu emocija, a sa druge strane i vi imate samopouzdanje, zato što ste svesni koliko ste uložili u to dete i šta, da kažem, vi radite po pitanju vas, 2, 3, 4, 5, koliko dece ima, kako god. Ono šta često vidim i kad ljudi, eto da kažem, dođu pa pričamo o roditeljstvu, ljudi nađu motivaciju u detetu i ponekad, eto, bilo da je to nešto vezano za zdravlje, za posao, za šta god, često nađu motivaciju baš u detetu i u fazonu su zbog sebe ne bi, ali zbog deteta bi. To je okej, ali privremeno, istrošit će se to. Zato je ono čuveno u avionu ona priča, gde kažu masku morate prvo sebi da stavite, pa tek onda detetu. U smislu, dok vi stavite detetu masku, vi ćete da se onesvestite. I samim tim, ja smatram da je okej da vas dete pokrene, ali da to bude samo inicijalna kapisla, da vi posle zbog sebe treba da nastavite, da možda se hranite zdravo, da idete na trening, da ulažete u neki wellness, kakav god za vas, da imate vreme sa partnerom, da pričate sa partnerom, da i dalje ostane, što bi mi rekli, neka vatrica između vas, jer to je suština. Znači, beba dolazi i dete da obogati život, a ne da ukida neke kategorije, kako to neki ljudi kažu, iz života, jer sve je stvar u prilagođavanju. Kao što znamo iz evolucije, preživljavaju oni koji se najbrže i najbolje adaptiraju na promene, a ne oni koji su najjači i ovakvi i onakvi. Tako da isto važi i za decu. Kada sam sad pomenuo vreme za sebe, vraćamo se na ono koliko je važno da sa partnerom, koliko god imate vremena, makar je to bilo nešto mini, kao što rekao, da li to je jedan brzi odlazak na kafu negde, kada imate možda priliku da ga neko pričuva ili, naravno, sa njim sve aktivnosti da radite, ali neki mali gest, znak pažnje, nešto šta je vaša, po znacima navoda, rutina, koja održava vas i vašeg partnera. Jer dete uči bukvalno o svojim partnerskim odnosima od tati i od mame. I taj odnos, ako on postane robotizovan, ako on postane maksimalno krut, šablon, to utiče na dete. Zato je jako važno da se trgnete malo i da koliko god možda nekad bilo teško, koliko god bi možda samo spavali ili šta god samo odmarali, da ipak uradite nešto drugačije, novo, da izađete iz kuće, da se prošetate, da neko putovanje, šta god, i za šta god je ko u mogućnosti, naravno, ali vreme za sebe, vreme za partnera je neophodno. Jer onoliko koliko ste vi dobro, iznutra, energetski, beba, kažem, to upija i na osnovu toga ona sebe negde postavlja u koordinatnom sistemu. S druge strane, dete će u jednom momentu krenuti da testira neke vaše granice, to sam već i na početku pomenuo kada sam pričao o onome ne, jako je važno da ostanete dosledni. Koliko god da je izazovno, nisu sve bebe iste, neki imaju, eto, kao što rekao, probleme sa grčevima, pa dolaze problemi sa zubićima, pa neko ima ovako spavanje, onako spavanje, neko ima ovakvu stolicu, onako stolicu, sve je to okej. Najbitnije je da znate gde je vaše, a gde je dečije. U smislu, to što ste vi imali, konkretno je to ja, da kažem neku situaciju u detinjstvu i, eto, možda da kažemo traumu ili traume, sve jedno, to je vaše. Vi time treba da se bavite zasebno od deteta. Dete dolazi da sad istražuje, upoznaje svet,
da bude otvorenog uma, jer mi se upravo ostatak života, posle detinjstva da kažem, trudimo da se vratimo na bebeći nivo. Jer beba sad je totalno otvorenog uma. Znači, ako ja bebi kreiram neku realnost i pričam nešto, beba ću to da verujem. Mi godinama nas uče, da kažem, sistem, mediji i ostalo sve, da nešto radimo na određen način i onda u jednom momentu života shvatimo da totalno je to nešto skroz novo, uopšte nema smisla i onda krenemo da istražujemo. Pa onda dođe alternativa. Kao kada ljudi krenu da možda proučavaju kinesku tradicionalnu medicinu, pa eto, neko krene da se bavi bioenergijom, neko krene na razne obuke, edukacije iz ličnog razvoja i onda vi shvatite kroz sav taj neki rad da je suština da sve ono što ste učili od malena ima puno toga što vam ne koristi i što vas blokira da određene uspehe ne postignete, da je sad potrebno da se dosta toga briše da bi vi došli u stanje nule i da kažete, hoću to tako, hoću ovo ovako. Tako da, imate jednu vrstu odgovornosti, i to ne malu, nego baš onako veliku, da vaše dete usmerite i samim tim sebe proverite na kom ste vi pravcu. Da li ste na pravcu straha, toga da sve prihvatate negde sa nekim pesimizmom, nekom negativnošću, ili sa druge strane zračite jednim optimizmom, trudite se da izvučete iz svega najbolje i tako dan za danom postižete i kod sebe neku promenu, a samim tim i kod deteta. Jer čuvena je ona rečenica, vi detetu možete da date samo ono što imate unutar sebe. Znači, ne možemo da delimo ili ti da sudimo sad ovo je ovakav čovek, ono je onakav čovek, ali ako imate kapaciteta za neku temu koju želite, eto, sa detetom, da li to možda ljubav, drugarstvo, nauka, posao, šta god, kada malo poraste veći, da prenesete na njega i da mu date neke instrukcije, ono u čemu ste dobri, vi ćete to svakako da uradite. Ono šta ne znate, kao što rekao smo, konsultujte se, pitajte. S druge strane, to sam već pomenuo, deca jako brzo provale ako vi nešto glumite. U smislu, ako nešto ne znate, bolje da priznate da ne znate i da se pređe dalje, nego da se koprcate kao riba na suvom i da ispravljate neke krive drine, a ne znate u što ste se uhvatili. Jer ono je čuvena, da kažem, tema i to često ljudi spomenu, da kažem, kad radimo, kako su roditelji uvek pričali, a mene su tako moji, pa je to zbog babe, pa zbog dede, pa zbog ovog, pa zbog onog. Sve šta se radilo je bilo u prošlosti. Ovog momenta sad vi birate šta ćete da radite. Znači, to što ste vi nešto preživeli, imali, ili imate i dalje, svejedno, ne može da bude izgovor. Može samo da bude dodatni motiv da se na tome radi. A ne, eto, meni je moja majka tako to, pa ću sad ja tebi i nema ti tu šta se buniš. Ne. Taj, znači, moment zone komfora mora da se razbije i da se vidi, je li ovo korisno ili nije korisno. I to je najjednostavnija podela. Znači, isto važi i za vaš neki lični razvoj. Znači, je li mi ovo doprinosi ili mi ne doprinosi. I idemo dalje. Idemo dalje. Jer, kada prihvatite, kao što možete, i evo, kao što sam ja prihvatio i moja supruga, da je totalno normalno da se, na primjer, od 12 do 6 ujutru ili do 5, kada ste mlađeni gospodin, probudite jedno 4-5 puta i da funkcionišete u toku dana, i to je ovo već traje mesecima, onda prihvatite i sa tim šta imate na raspolaganju uradite nešto. Ali ako ćete vi, sutra ujutru kukate, pa ovo, pa ono, kao što smo i mi u nekim situacijama i nekim danima, pa na smenu spavamo po 15 minuta i ostalo sve, dokle god ste u odbijanju, nema progresa. Onog momenta kad prihvatite i radite sa time šta imate, kao što rekao, jel imamo 15 minuta? Na terasu 15 minuta pijemo kafu i to nam je doživlje za ceo dan, ali, hvala Bogu, imamo i to. Isto važi i za bilo koju drugu temu. Znači, jel imate mogućnost da uradite 15 minuta joge, 15 minuta sklekovite bušnjaci, šta god imate, 15 minuta da spremite nešto zdravo za sebe, imate, da se čujete sa nekom vama dragom osobom, 15 minuta, 15 minuta, sve je okej. Prihvatite da
ćete uvek, po znacima navoda, žaliti za nečim, da će uvek da vam treba više vremena, ali dokle god ste u tim emocijama nema progresa, zato što ste fokusirani na ono što je prošlo. Ajmo da se fokusiramo da prihvatimo sebe takvim kakvim jesmo, jer nismo savršeni, treba nam znanja, veština i sve je to okej, jer deca nas uče baš tome, da prihvatimo sebe, da smo nesavršeni, da eto, ni s tom decom ne znamo sve najbolje, ali ako birate da svakog dana se unapredite bar po 1%, vi ste napravili ogroman progres. A sa druge strane, ja smatram da ljubav je taj univerzalni faktor koji može da nadomesti i to što možda ne znate na najbolji način ovo ili ono, ali ljubavi, to jest previše ljubavi nikad neće biti. Jer smatram da dete je takav, kako bih to objasnio, kao, ne samo kao prijemnik energije, nego i kao odašiljač energije, gde ništa drugo na svetu vama neće da pruži tu emociju i taj mir, taj neki sklad, taj neki osjećaj punoće i svrhe, da kažem, življenja. Koliko god da ste u nečemu uspešni, dostigli ne znam nija koje visine, kada vas pogleda dete, to je, ne mogu da kažem kraj, nego svemir. Znači, nema granicu. Samim tim, mnogo je važno da budete prisutni i umom, duhom i telom. Iz kog razloga? Često ljudi, kao, priču telefonom, pa mlate nekom igračkicom i, dete, naravno, cvrči, nervira se i ostalo sve. Znači, mnogo je bitno da kada radite nešto sa detetom, da radite 100%. A to vas upravo uči da to isto važi za vas same. Da ne bude multitasking i ostalo sve, već da se bavite suštinom. Suština je da li, na primjer, prevrćemo neke kockice, 100% smo u prevrtanju kockica. Zašto? Zato što to sutradan važi za vas. Neko vas pozove, vi možda vozite ili radite neku drugu 10. stvar, niste potpuno prisutni tu. A dete je, kao što rekoh, ogledalo samo takvo, koje vam u sekundi jasno i nedvosmisleno šalje signal, ej, dobro je, super, sviđa mi se, ili ovde mi se nešto ne sviđa. Samim tim znate, ej, šta mogu da promenim i ostalo sve, jer to nesvesno, čime mi, po znacima navoda, punimo dečiji mozak, je jako važno. I zato je bitno da se radi na svojim nekim ličnim ciljevima, temama, jer učenje nikad ne prestaje. To što je neko završio neku edukaciju, neko je terapeut, neko ono, kad bi vi samo znali koliko ima, po znacima navoda, nesavršenih ljudi, a oni su poprilično, da kažem, priznati, terapeuti, lekari i tako dalje, vi biste se zapitali kako je to moguće, ali jeste. To što je neko iscelio nešto kod drugog, postoji ta jedna teza da uglavnom, kao što rekoh, za neke stvari nismo kapacitet, jednostavno nekim temama se ne bavimo, kao što imate neko ko se specijalizuje, na primjer, za partnerske odnose, neko samo za novac, neko samo za ovo, kada pričamo o terapeutskom tom nekom pozivu, ali kada dođe dete, najvažniji, po meni bar, najvažniji ispit je taj, kakav ste roditelj. Jer posao, kao posao, može neko da bude priznat, cenjen, da dobije ne znam nijakoje titule, nagrade. Vi formirate jednog čoveka, jedno biće, koje će svojim postupcima sutradan da utiče na ovaj svet, pozitivno ili negativno. Nažalost, svedoci smo da često deca koja imaju jako loše detinjstvo, budu zlostavljene i tako dalje, često posle prave neke probleme ili sami upadaju u njih i imamo jednu vrstu odgovornosti, svako od vas, bilo da ste tetka, strinka, baka, pa eto, da kažem, i glavno roditelj, prema tom detetu, ne samo prema njemu, nego prema široj okolini. Jer mnogo je važno da osvestimo koliki je naš uticaj. To je ono što neki ljudi, nažalost, misle o sebi, imaju jako nisko mišljenje o sebi, pa kao ja nisam bitan, pa ja ovo, pa ja ono,
a često njihov neki posao ili njihovo neko postojanje je upravo razlog za možda veliki broj ljudi da funkcioniše normalno i bude, da kažem, funkcionalno i tako dalje, i tako dalje. Samim tim dolazimo do tog nekog zaključka i da, bilo je ono pitanje o postporođajnoj depresiji, da u roditeljstvu imate epizode. Bićete možda 2 nedelje najpozitivniji, bićete možda mesec dana jako pasivni, bićete možda što je neko i prirodno i normalno zbog promene i nivoa i hormona i svega generalnog funkcionisanja u telu i u možda nekoj vrsti depresije, ne samo žena, već i muškarac, jer ceo život se menja na glavačke, ali ponavljam, važno je to prihvatiti iz pozitivnog ugla, jer sve je to poziv na rad. Kada, dođete u to stanje, naravno, ako je to u nekom nivou gde nisu, da kažem, potrebni medikamenti i neki nadzor, neka supervizija od strane lekara, psihijatra i tako dalje, smatram da čovjek može da se izbori. Ako vidi da ne može, bar danas imate mogućnost, prepun je internet raznoraznih i terapeuta, ili da odete do neke zdravstvene ustanove, da se javite, popričate o tome, jer ništa to nije ni neobično, ni sramota. Sasvim je normalno da čovek, kada se nađe u nekoj novoj situaciji, bude zbunjen. Iz te zbunjenosti neko će da reaguje u afektu za nešto, a sa druge strane, neko ima potrebu da onako interno to obradi sve, dok neko će da priča, pa će da mu bude lakše. Samo je bitno da ne stojite u mestu. I da ne mislite, proći će samo od sebe. Ništa ne prolazi samo od sebe. Mnogo je bitno da vi radite, jer kao što rekoh, imate odgovornost ne samo prema sebi, prema svom partneru, već prema svom detetu, a i prema nekoj široj i bližoj okolini. Ono što je takođe bitno, da shvatite taj koncept, iako je beba je to relativno malo. Ljubav, poštovanje, razumevanje. Znači, kada toga ima u svakom odnosu, taj odnos napreduje. Kada jedna od tih komponenti krene da nedostaje, naročito kada pričamo o familiji, i konkretno deci, već tu kreću da se stvaraju problemi. Jer vi ste model. To šta vi pričate, to kakve vi kazne dajete, to šta vi hoćete, nećete, to je jedno. Shvatite i prihvatite da vi s polja možda odajete jedan utisak, iznutra odajete totalno 10. utisak, i baš iz tog razloga, zato što ste model, jako je važno da prihvatite i da kažete dobro. Ovo radim dobro, ovo radim loše. Za ovo mogu da nekog pitam. Ovo želim da promenim, ovo ne želim da menjam, ali ajde bar da vidim zašto. Ajde malo da se bavimo sobom. Nismo nikad toliko bez vremena da ne možete, ko voli, da poslušate jednu meditaciju od 10-15 minuta, da uradite neku praksu, kao što, na primjer, supruga, odradimo reiki. Bilo šta da samo vama bude bolje. Da li će to da bude, da izađete na travnjak ispred kuće, zgazite bosi, malo se uzemljite, odete možda do neke reke, pustite neku muziku i sednete na terasu u toku noći, posmatrate zvezde. Uradite nešto za sebe, makar 5 minuta dnevno. Zato što vi morate da budete dobro da bi onda vaš partner i vaša zajednica, da kažem i vaše dete, bili dobro, jer vi ste zauvek roditelj. Mislim, taj koncept možda malo čudno zvuči, ali kada postanete roditelj, vi ste zauvek roditelj. Vi ne možete sad i da ne daj Bože se posvađate s detetom i da se ne viđate, ili da se neko odseli i tako dalje, da ne idemo u neke mračne strane. Vi ste zauvek roditelj. Vama se struktura bića, jednostavno vaša DNK, vaša neka struktura se promenila. Vi ćete uvek pogled imati kao roditelj. Koliko god da nešto, kako da kažem, gajite ili ne gajite kao dobru ili lošu osobinu kod vas, neophodno je da se ponašate u skladu sa time ko ste. Znači, ako ste vi osoba koja ima neka interesovanja, ima jednostavno neke svoje prohteve, nađite neku sredinu. Ja razumem i shvatam da je ponekad jako velika promena energije, u smislu tranzicija
živo si takav život i sad jedan put ovo sve, totalno drugačije. I tu dolazimo do one postporođene depresije. Korak po korak. Jako je važno da se shvati da je život kao jedan veliki maraton, isto i to roditeljstvo, da ne mora ništa automatski odmah sutra, da nije neophodno da vi sad za 1 minut promenite sve, postanete neki ideal i ostalo sve. Ne. Bitno je da male promene radite svakog dana. I da kako ulažete u, da kažem, dete, da isto ulažete u sebe, jer vi to dete, po znacima navoda, ne posedujete. To dete će da odraste, možda će otići u drugi grad, možda ćete imati super odnos, možda nećete da imate super odnos, kako god. Sad, dok je pod vašom nekom lupom, iskoristite to vreme na najbolji mogući način i budite stvarno roditelji snova. Zato što je ovo period koji vam tako drastično menja život, ako vi izaberete na pozitivno, a može i na negativno, jer dete će da probudi raznorazne emocije u vama, neko će taj period da shvati i prihvati kao ultra stres itd. A onda, kada popričate s tom osobom, vidite da ta osoba, na primjer, konkretno u našem slučaju, ima mnogo bolje uslove u svim segmentima, na primjer od mene i od Dragane. Ne pričam naravno samo možda u materijalnom, nego u smislu organizacije, mesta života, podrške bliskih, kućnih pomoćnica itd. I onda kad se sve sabere i oduzme, mi stanemo, gledamo se kao dobro, a toj osobi se svet raspada. E sad, to je ono čuveno kome je koliki ego i ko koliko hoće da izađe iz, kao što rekao, zone komfora i da uradi nešto možda drugačije i da ne stavlja baš uvek sebe na prvo mesto, jer mi kroz decu, kroz neke stvari koje im dopuštamo ili im ne dopuštamo, treniramo sebe. Jer najteže je odoleti, pod znacima navoda, kada vas dete, eto, možda juri, da li je to slatkiš u pitanju, da li je to možda neka aktivnost, da li je ovo, da li je ono. Uvek postavite sebi pitanje. Da li ću, da kažem ja, da očekujem nešto od deteta za uzvrat? Jer vraćamo se na onaj termin bezuslovna ljubav. Vi prvo morate bezuslovno da volite sebe, da bi imali kapacitet da bezuslovno volite dete. Ako ste vi stalno u modu da osuđujete, kritikujete sebe, ni podaštavate i tako dalje, vrlo je verovatno da odnos sa detetom neće baš biti na nekom, da kažem, zavidnom nivou, jer prvo sebe ne razumete. Da bi sebe razumeli, pođite od vašeg detinjstva. Tu dolazi ona priča koju sam pričao, kako je meni, da kažem, regresoterapija dosta pomogla oko toga, a sa druge strane i te neke prakse na dnevnom nivou. Bilo da je to nešto iz pozitivne psihologije, neke vežbice koje se rade na dnevnom nivou, ili ove energoterapije koje su meni jako značajne, kao što je to bas, reiki, meditacija, EFT. I samim tim potrebno je da proživite, da dozvolite emocije, da bi imali kapacitet da razumete to dete. Jer to dete je vrlo verovatno mnogo naprednije od vas. I da će Bog, hvala Bogu, i ja želim eto da moj sin bude u svim životnim kategorijama XY puta bolje od mene i od svoje majke, i to želim eto i da vaša deca budu uspešnija, jer to je cilj, da kažem, i evolucije, i nema veće sreće nego da vidite da je vaše dete pod broj 1 živo i zdravo, a onda sve ostalo će nekako i da se nauči i da se uradi. Tako da, mnogo je bitno da nosite tu duboku zahvalnost, naročito u današnjem izazovnom vremenu, gde, nažalost, mnogo ljudi ne može da dobije decu, a sa druge strane imate primere gde neki se ne ponašaju, da kažem, na adekvatan način prema svojoj deci, i onda dođete do tog nekog paradoksa da, eto, neko bi dao iz nekog razloga sve šta ima i unapred i unazad samo da dobije dete, a neko dobije pa ga ono ne interesuje uopšte. Ali, da kažem, neke stvari uređuje Bog, ne mi, i nije na nama da mi sad tu nešto pričamo, sudimo. Ono šta je do nas jeste da mi se trudimo da našim primerom učinimo da, eto, bar naša neka bliža okolina bude bolja. Tako da, eto,
mnogo je bitno da mladi parovi, da kažem mlade mame, mlade tate komuniciraju između, daju savete jedni drugima, jer prijatelji su tu baš iz tog razloga da ukažu na neke stvari, ovo može bolje, ovo može ovako, ovo može onako, ja ovo sam, ne znam, zezno i tako sve. Tako da sa te strane, evo ovom prilikom pozdravljam i moje i Draganine sve prijatelje, rođake, kumove i tako bliže i dalje ljude koji su na neki način nekako pomogli, eto celo ovo, da kažemo, ceo ovaj period, kako trudnoće, eto tako i od kada je Novak rođen, jer tu se ogleda, da kažem, vaša mogućnost takođe za rastom, a to je da, eto, prihvatite možda kritiku, a sa druge strane da implementirate nešto, popravite, ali isto tako da budete iskreni prema okolini i njima ukažete na neke stvari, jer uzajamno poštovanje, kao što rekoh, kreće iz porodice. Poštovanje, razumevanje, ljubav i tako dalje. Imajte na pameti da je model to šta vaše dete pokuplja, da kažem, od vas. Znači, vi ste mu uzor, kako mama, tako i tata, i mnogo je bitno da dete vas vidi i kada pravite neku grešku, i kada se premišljate, i kada donesete jednu odluku, i kada ste uspeli u nečemu, jer će imati, kao što sam rekao na početku videa, tu paletu emocija i samim tim će imati bogat spektar. I da, aha, dobro, može i ovo, može i ovo, može iz ovog da se rodi ovo, i tako dalje, i tako dalje, jer vi ih učite primjerom, znači vašim primjerom, jer oni uče sve vreme. Znači, bukvalno su super kompjuteri 24/7, jer mnogo puta ja primetim eto kod svog deteta da, iako meni još nije stiglo do mozga, što se kaže, neka informacija, ja vidim da on već meni naglašava u kom smeru treba da ide, da kažem, neka energija do tog dana ili tog događaja i tako dalje i tako dalje. Samo se prepustite, otvorite negde, da kažem, svoju intuiciju, povežite se na svim nivoima sa svojim detetom, jer je to jedan veliki učitelj koji takvo bogatstvo sreće, mira, radosti, ljubavi donosi u vaš život, da je to prosto neopisivo rečima. Eto, svakom ko želi, želim i ja, eto, u nekoj nadi da, eto, i se ostvari kao roditelj, jer je to nešto najdivnije i jednostavno mislim da smo s neke strane i došli na ovaj svet da pomognemo tim sledećim generacijama i da je to s neke strane ovu zemlju i sve ovo našim trudom, radom ostavimo njima u boljem stanju nego što smo zatekli. Sad, ko je koliko u mogućnosti, to je neka, da kažem, i treća tema. Ajde, nećemo sad to da mešamo, ali, mislim, svesni ste svega šta se dešava. Cela ova i, da kažem, društveno-politička situacija i sve ovo, treba biti jako svestran, a sa druge strane i, ne da kažem oprezan, ali malo neke stvari filtrirati i ne dopuštati toliko da dođu do vas, jer baza je ovde, baza je u kući. Znači, vi iz pozicije mira možete mnogo više da uradite nego u afektu kada nas bombarduju raznoraznim vestima i događajima s polja. Nismo svi isti. Neko je dosta proaktivan, a neko, da kažem, ima tu neku mirnoću, staloženost i neko jače stanje duha, pa može onako malo da vidi iza kulisa, što se kaže, šta se sve dešava, ali svo ovo programiranje koje se dešava eto i na globalnoj sceni i ovde kod nas, mislim da će se posledice po psihičko zdravlje nacije cele osjećati kako vreme ide i da neke stvari će morati uskoro da se reše na ovaj ili na onaj način, jer sad gledano iz ugla, iz mog terapeutskog ugla, ovo šta je trenutno već neko vreme uopšte nije niti održivo, a sa druge strane tinja neka vatra u ljudima i sad je samo pitanje na koju će stranu. Ja se iskreno nadam da će da sve bude u redu i da ne dođemo u neku još negativniju fazu, ali sa druge strane ono šta je najbitnije je da mi
unutar sebe imamo kapacitet, imamo tu neku ljubav, i ja se uvijek vraćam na to da svet gledamo za neke stvari, tim dečijim očima, i tek kad postanete roditelj, onda shvatite šta znači gledati svet dečijim očima, jer smo se jako udaljili od onog deteta. Naprimjer, ja imam 34 godine, da kažem, davno sam ja bio dete, ali sad sa noletovim pogledom i ponašanjem i celom energijom, mogu da vam kažem da sam se podmladio i tekako, i samim tim verujem da ćete i vi moći da neke stvari vidite na malo dublji, suptilniji način kad se ostvarite kao roditelj, jer to je negde i prirodan sled, i da će, da kažem, taj energetski protok da vam bude još lakši, još laganiji, još lepši, jer dete je baš tu, da kao je tu potpuno čisto, potpuno onako jedno, da kažem, skoro pa anđelsko biće, dođe i pročisti generalno celu energiju tu oko vas, a sa druge strane da vam da jednu takvu snagu, jednu takvu mudrost, baš kroz sve te neke sitne momente, trenutke u toku dana, gde vi imate taj osjećaj potpunosti. Da ste potpuni i da jednostavno mir, kao možda neka faza koju svi mi težimo, je moguće. Čak i u potpunom haosu, kao što rekao. I da je nesređena soba, i da je ovo, i da je ono. I naravno to ne treba bude opravdanje da se ne sredi nikad soba, ali sa druge strane da se u nekom momentu bude apsolutno zahvalan, da se bude potpuno prisutan ovde i da u svoj nesavršenosti moje supruge, samim tim nas kao porodice i isto milion drugih porodica, upravo ta negde zlatna sredina nađe, a to je ta neka sreća, i samim tim kada se dve individue slože, dogovore, mislim da je to Bog i ta neka životna energija se nekako namesti, da plod te ljubavi bude dete, koje će tek onda da otvori mogućnost ličnog rasta i razvoja tih roditelja. I bar ja da to tako vidim, a i moja supruga, jer koliko god vi da radite, ne znam, raznorazne prakse i imate visoku svest o ovome, onome, tek kada dođe to, da kažem, malo, nevidno i eto toliko energetski jako biće, tek onda vidite koliko vi u stvari možete. I to, kao što rekao, ne mora da jedete, ne mora da spavate, možete ovo ovako, možete da promenite sve u životu i da jednostavno samim tim date sebi još veći vetar u leđa da postignete i možda neke vaše ciljeve i tako sve dalje i dalje i dalje, ali sa druge strane i da shvatite da nije sve u poslu, nije sve u novcu, nije sve u, ne znam ja, nekoj slavi, već u tome da je to jedan zagrljaj vašeg deteta ili je to partnera čini dan savršen. Iako možda sve ostalo je, kao što rekoh, ovako ili onako, baza, osnova je neophodna i kada imate, ono što kažu, topao dom, imate gde da se vratite, taj temelj vašeg života je takva odskočna daska za sve ostalo, jer kao što rekao, toliko vam se promeni percepcija, toliko dobijete novih nekih uvida, da onda shvatite da ste možda na poprilično pogrešan način možda vodili svoj život do tog momenta i u tome jeste veličina, da kažem, tog roditeljstva, a to je da postanete svesni apsolutno celog sebe. I onda da kažete, hoću to ovako, onako. I eto tako. Eto, ispričali smo se lepo. Eto, malo sam i prešao nekih sat, da kažem, vremena. Ali u ovoj temi ima mnogo da se priča, ovako sam nešto izvukao neke, da kažem, stvari koje su mi pale na pamet. Nadam se da vam je bilo korisno. Pišite mi slobodno. Biće svakako uskoro i, pošto ste mi pisali u ovih prethodnih par meseci, jer nisam bio toliko aktivan na društvenim mrežama, pretpostavljate zbog čega, jer sam se zaista prepustio i onako potpuno posvetio ovom periodu, dok je Novak još jako mali. Biće i radionica, kako uživo, tako i online u Nišu. Svakako, da kažem,
pošto su neki ljudi pisali, jel radim, kakva je situacija, i dalje program Zlatni mesec transformacije je, da kažem, u ponudi, bilo da radim uživo u Nišu ili online. Svakako je to preporučujem da, ukoliko imate neke dileme, pitate šta ja ne budem znao i možda nisam kompetentan za neki sektor, neku oblast. Imam jako puno dragih i jako pozitivnih kolega koji imaju veoma dobre rezultate, tako da uvek ima za nekog da se nađe nešto šta mu fali. Za sve dodatne neke informacije pišite mi ili postite sajt viktorjeremić.com, imate tamo opisano i sve šta radim, kako radim i ostalo sve. Ja vam želim prijatan ostatak večeri i zahvaljujem se evo svima koji su tu bili i koji će ovo naknadno da gledaju. Ovo nije bilo nešto niti pisano, planirano, neki scenario, tako da možda sam bio preopširan, možda sam bio u nekim momentima konfuzan, ali šta mi je došlo, to sam pričao, jer ova tema je nekako i potpuno spontana. A vidjet ćete, hvala Bogu, kada se vi ostvarite kao roditelj, koliko su neke stvari nakon toga bitne, nebitne i koliko je sve u stvari samo prepoznavanje momenta inspiracije i da se samo prepustite i stvarno uživate u svakom trenutku. To već nije onako izlizana fraza, jer kad dođe dete, svaki moment je važan. Tako da, eto, uživajte, želim vam sve najbolje i do sledećeg viđenja. Pozdrav! Ćao, ćao!